Veliko mi je zadovoljstvo da je i on u večerašnjoj emisiji. On je po prvi put u večerašnjoj emisiji i zato mi je veliko zadovoljstvo što ćemo pričati o njegovim pesmama i naravno o njegovim planovima za dalje. Večera specijalno za vas. Silvio, dobroveče i dobrodošao. Dobrovečer, bolje vas našao. Silvio, uradili ste dve nove pesme, je li tako? Tako je. Hoćemo spomenuti ko su saradnici i kako se zovu pesme. Pa je ovako, moji saradnici su dečki iz Alibi benda. Znači, aranžmane mi je radio Nenad Zdraveski Neša. Tekstove mi je napisao Beki Bekić. Radi se o dve pesme. Znači, jedna se zove Stari druže. Druga pesma namenio sam za sina, kojom ga ovom prilikom posebno pozdravljam. I zove se kako? Čuvam svoga sina. Čuvam svoga sina. Radi se o dvojci, jedna dobra, malo onako za dušu pjesma. Znači, tako da ćemo čuti sada u ovo vrijeme, ubrzo. Kasnije ćemo, naravno, ali moramo prvo da porazgovaramo o samim pesmama. Tako e sad, svojevremeno bili ste i menadžer nekim pevačima, je li tako? Pa da, otkud u muzici kao pevač? Ja se bavim uvijek sa što se tiče pjevanjem, sviram, tako da sam došao do tog da sam bio neko vrijeme menadžer i sad sam još. Radim sa gazdama, sa pjevačima, tako da dogovaram te tezge. Radim sa svojim dečkama Libi bendom, najviše radimo svadbe, to su privatne veselja, fešte, takve. Radimo po Italiji, Francuskoj. Svuda pomalo, jel' tako? I tu uvijek znamo malo i pjevat, to je to. I tako, tako je krenulo. Tako da sam došao do tu ideju, veli oni zašto ne bi ti mogao, i to je tako došlo. I tako prosto. Došao je Beki Bekić, tu se pojavio, koji se ovom putem puno zahvaljujem, što mi je dao ove dvije pesme, pa ćete čuti kako sve to zvuči. Da. E sad, što se tiče daljih planova, pretpostavljam da je sama promocija pomenutih pesama, a za dalje, da li pravite planove? Normalno da smo u planu da idemo dalje. Da idete dalje. Tako. Jel nastupate negdje, jel možemo nešto da najavimo? Imamo samo svatove. Svatove? Svatove, znači ove privatne tezge, to radimo. Imamo, sad ćemo biti kod mog prijatelja gore u Francuskoj, u Parizu. Imamo dva dana svatove, većinom. To se tako je to. Kažite mi, jel pevate na nastupima ove nove, to jest ove dve pesme, jel ste pevali? Kako reaguje publika? Jučer sam tek, baš prvi put pustio to, bilo jako dobro. Ljudi su dobro prihvatili. Odlično, neka tako i ostane. Ja se nadam. Hoćemo polako na pesmu. Može, nije problem. Hvala najljepše što ste Hvala bili gost u večerašnjoj emisiji. Hvala. Hvala lepo, a vi poštovani gledalci, uživajte u sljedećoj numeri. Srećan sina sam dobio, dragi Bog mi želju ispunio, pa mi srce od radosti pjeva, sa srećnijeg čovjeka od mene nema. Srećnijeg čovjeka od mene nema. Čuvam svoga sina, čuvam i svoj dom, u srcu ga nosim svom. Kamu medim leko, u životu teče, Boga molim da mu da Boga molim da mu da zdravlja i sreće.
snaga. Njegov osmijeh vredniji od blaga, mamin ponos, a tatina snaga. Čuvam svoga sina, čuvam i svoje dom, u srcu ga nosim svom. Da mu ne di mleko u životu teče, Boga molim da mu da zdravlja i sreće. Da mu ne di mleko u životu teče, Boga molim da mu da zdravlja i sreće. Druže stari moj, razlog je ona, znaš ti dobro, neću da pričam o njoj. Druže stari moj, ne daj se, ne daj, druže stari, još ima nade za tebe. Ne tuguj za njom, molim te, jer nova ljubav čeka te. Ljubav kocka je, ne daj se, ne daj, druže stari, još ima nade za tebe. Ne tuguj za njom, molim te, jer nova ljubav čeka te. Ljubav kocka je. Zatvaram priču o njoj, druže stari moj. Ne želim, neću da čujem više ništa o ženi toj. Druže stari moj, ne daj se, ne daj, druže stari, još ima nade za tebe. Ne tuguj za njom, molim te, jer nova ljubav čeka te. Ljubav kocka je, ne daj se, ne daj, druže stari, još ima nade za tebe. Ne tuguj za njom, molim te, jer nova ljubav čeka te. Ljubav kocka je. Ima nade za